Pozdrav svima ljudi, Adrix Gamer ovdje, i danas, znači, snima mi se neki Super Mario, ne znam zašto tako, hajde malo da idem Super Mario, FIFA World, ne znam, najvjerojatnije biti hrvatski squad builder, znači za to znate, možda, nije sigurno, ali bit će i taj squad builder, ali ne vjerujem da će to bude sljedeći klip neki drugi, rekao, hajde danas dižem, malo da upišem, idemo na play. Znači vidite Z za jump, spacebar to enter fight. Dobro, idemo. Znači ovo je tako teško. Ajde mo. Dobro je, ajmo. Malo prvo malo bako je čak. Kako si ajde moram ovaj level da pređem majkom. Vidio ovo najde na njega. Jo, ajde malo se koncentrišemo. Bravo, ajde. Ne mogu, evo, izgleda to nešto, znači dalje mi je tamo, evo izgubili sam, znači dalje mi je, tamo smo stigli, pitali mi opet da probamo da igramo, ajde, igrat ćemo dok god bar jedan, pređemo, ajde bre, jedan možemo da pređemo, ajde majke, šta radim, ajde molim te. Jo, kako, sad neću da vičem. Jo, ne, šta je, ne mogu da verujem. I sad ne mogu dalje odavde, sad sam se zazlažio i ja, dalje odavde ja ne mogu znači. I opet ja odem tamo. Gotovo. Ajde, treća sreća, ajde. Moram jedan level, znači moram da pređem jedan level, ajde bre. I ovaj Mario još nije vidio. Još nije tako težak kao na primjer Cat Mario ili lupam neki drugi Mario. I opet odem sam jo, ajde molim se brate, vidio ovo. Šta ja radim? Ajde molim se. Sad ću preći to bre. Ne. Sad stignem vozi i kažem jauj. Sad sam skontao kad treba tamo samo ako se budem sad naravno padne nama na početku. Ako se budem setio, ne verujem. Ajde probat ćemo još nekoliko puta da pređemo, ako ne pređemo onda ništa stvarno. On će mi biti par 2 na primjer, eto možemo to sutra da se... Možemo par 2 ako ne pređemo sutra, ali ja bih volao da pređem jedan level na kraju, ako je to ikako moguće. Pravo da vam kažem, ja mislim da je to nemoguće. Sad ću ovako... Bravo! Evo vam sam probam. Ne! Toliko sam skoro stigao, ja mislim da je tu negdje bio kraj. No sad nemojmo to da se zanosimo, jo šta radim, nemojmo sad to da se zanosimo, ali ne mogu, znači za malo da sam uspio. I sad sam skontao i kako treba da se igra, jer stvarno ja Super Mario nikad nisam igrao, šta da radim sad.
znači, s ovim se samo vraćam polako, znači samo polako preskočim, ja sam svo vrijeme držao i sad ovdje znači ja sam svo vrijeme držao, imam jedan život sad, ja sam svo vrijeme držao desni i onda sam samo nešto napred kao sad, a ako kliknem lijevo se malo vrati, vidite gledaj sad, sad ovako, i samo ispređim sve, i sad ću samo bravo, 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 ajde. Ne. Koliko mi je falilo. Evo još ovo zadnje igre, znači obećavam ljudi, ne mogu da prestanem, hoću da pređem jedan level. Ovo je zadnje igre ljudi. I ovo. Znači ovo je po 5 života. Bravo. Bravo. Pa ne ispred njega. Evo sad radim ja. Samo da pređem ovo. Vidio ovo. Ljudi. Ništa. Znači mi je bilo. Vidite. Ha radim. Znači najduže mi je bilo sam stavljamo u prošlom bivu. Joooo. Ne mogu da prođem, pa ništa, znači ovo je part 1, sutra na sledećem, to je sutra na klipu nastavimo part 2, ako vam se svidio klip ostavite like i subscribe, ako nije dislike neće ljutiti, to je bilo to od ovog klipa i pozdrav.